Duvandžije se dva puta godišnje usklađuju sa akciznim kalendarom, najčešće početkom februara i u julu. Razlog za poskupljenje je uvećanje specifične akcize za dinar i po popaklici. To je norma koja je predviđena novim zakonskim rešenjem usvojenim pre dve godine, po kome se dva puta godišnje sve do kraja 2025. uvećava ovaj državni namet. Staropazovčani koji konzumiraju cigarete većinom nisu hteli pred kamere, a oni koji su pak pristali imali su slično mišljenje. Nisam za to, ja sam pušač i nisam za da se poskupi cigare, normalno, ali ko moraš. Ko puši, puši će i dalje, šta to, nema tu dileme. Znači vi ne biste ostavili cigarete čak i da dosignu neke evropske cene od 500, 600, 700 dinara? Ja lično ne, da. Prvo da preuštimo deci, porodici, pa tek onda nama, roditeljima, i tako da mi razmislili opet da li bi kupovali ili ne bi. Ovo od 10 dinara i ne osjetite toliko kad poskupi. Tako je. Iako nisam pušač, nisam za to, smatram da ipak standard je jako nizak, to je jedna navika loša, ali teško je to ispoštovati. Znači niste za to ipak? Nisam nikako, ne. Iako ste nepušač. Tako je. Na drugoj strani nepušači smatraju da bi cigarete trebale da budu još skuplje. Ja kad se pitao, ja bih poskupio jedna pakla da bude najjeftinija cigara 1000 dinara. Zbog čega? Zato što narod se truje, a ne zna zbog čega se truje. Neće hleba da kupi, a kupi cigar. Puše zna podvoje u kući, pa oni popuše jednu penziju. Mislim da je to dobro, s tim što mislim da će onda manje da se puše, pa pošto što su skuplje cigare, to će svima biti problem da više plate. 1000 dinara da bude kutija cigara, 1000 dinara, najjeftinija. Mislite da bi onda prestali to, da puše? To bi dobro bilo. U Irskoj za paklicu treba izdvojiti 9 evra, u Austriji prosečna cena je 5 evra, dok je u Italiji 4,90, stoga je realno da 2025. godine srpske cene duvanskih proizvoda dostignu evropske, no ipak čini se da pojedine okorele pušače ni poskupljenje ne može naterati da ovu lošu naviku ostave iza sebe.